Povodom svega što se desilo, onako negde sam malo i tužna, opet u jednu ruku, s obzirom da znam da se bliži kraj, sam i srećna, tako da iskreno držim se dobro. Eto, ostalo je još malo do kraja, tako da stvarno nisam loša. Šta te to toliko rastužuje, Majo? Hajde da čujem. Pa nisam sad nešto tužna, ali iskreno da budem... krivo mi je što se dogodilo, eto, cela ta situacija sa Zvezdanom, što je sebi dozvolio, eto, da izađe mesec dana pred kraj realitija, što nisam, ajde da kažem, nekako, i kada sam videla ovde da preskače, uspela da sprečim, ne mogu ja da sprečim ništa, ali stvarno, što se njega lično tiče, baš mi je žao zato što sam ga zgotivila kao čoveka i sa neke ljudske strane mislim da je dosta doprinao ovom projektu što se tiče ove sezone. Da li na pozitivan, da li na negativan način, ali opet je neko ko je nosilac cijele priče. I sve dok smo bili u odnosu, bilo mi je lepo, moram da priznam. Ne mogu sad da kažem da su tu sada, pravimo toga neku ljubav, neke emocije, budalaština, ali opet nikada me nije uvredio, nikada me nije... ponizi, uvek je bio dobar prema meni i stvarno ga gotivim i žao mi je to zbog svega toga što se desilo, jer je to ipak nešto što je sveže i nekako ipak imam tu ljudskost u sebi da kažem tako nešto što osjećam. Kaži mi, Majo, kako ti sada vidiš odnos između Aleks i Cara? Iskrena da budem, nisam neko ko se u poslednje vreme bazira na taj odnos i ko želi to da komentariše, iz razloga što sam ja neko ko je bio deo cele te priče i ko je uvek bio negativan lik što se toga tiče, ali moje iskreno mišljenje je, ovako sa tobom otvoreno pričam iskreno, da su se toliko popalili pred kraj, da se trude da u svakom svom izlaganju pričaju što duže, nekako su mi sve te stvari pokušavanje da upletu Anu, mogu slobodno i tako da kažem, u te neke odnose, da što više nagrade druge ljude da bi sebe uzdigli. Ja negde gledam da ovih mesec dana, koliko je ostalo, odmorim da budem što veselija, da se više družim, ali nekako ne vidim poentu da sad gledam tuđe greške. Mislim da ljudi odlično znaju i ko smo i kako smo se pokazali za ovih 9 meseci, da je sad ovih mesec dana suludo to što mnogi rade. Ako njima lepo, ja im stvarno želim svu sreću, ali ja ne mogu da kažem da ja verujem u tu ljubav kada sam ja neko ko je bio deo toga. Bilo bi presmešno i bilo bi nerealno. Mogu da kažem da jeste dosta mirnija situacija nego što je bila pre, to da, ali moje mišljenje je da sa njene strane postoji emocija i da je iskrena, da, a da on se radi zarad višeg cilja. Kao što mi je rekao ranije, ja to mislim, ja nisam neko ko će tek tako da dođe ovde i da izlupeta gluposti, da promeni svoje mišljenje, nekako... Ne verujem u to. Ne može niko da me ubedi ako mi neko kaže, kao on što priča u izlaganjima, da je to bilo pre 3-4 meseca, pa nije bilo pre 3-4 godine. Zgrešio si pre 3-4 meseca. I sada zbog nekoga ko podržava vašu ljubav, ljudi, ovo ono, sad ti dođeš i predstavljaš što praviš od toga famoznu ljubav kao da se nikad ništa nije dogodilo. Malo meni ta priča ne pije vodu i to je negde moj stav. A za nju... Ako ćemo realno da gledamo, nije mi cveće. I ona je ostavila Dejana i Dejan je kod kuće plakao i da kažem veličala tu ljubav kad je ovde došao u rajski vrt i svašta nešto pa onda završila sa njim. Okej, svako ima pravo i da se zaljubi i da pogreši i da zavoli, pošto sam se ja u životu i ovde uradila. Ali onda bar ustaneš i kažeš transparentno da, desilo se tako, tako, tako i tako, a ne ja sam bezgrešna, ja sam ovo. Meni to... Za moj ukus je to meni smešno, ali opet mogu da tvrdim da ona prema njemu ima emociju i da je tu ispravna, što za njega ne mislim. Iskreno, moje mišljenje, mislim da sve radi zarad fanova i zarad podrške i da bi on kao bio neko ko se promenio, on će sada pokaže. Mislim, to je stvarno sve plitak potok. Za mene lično.
ti misliš da car zapravo nema iskrene emocije prema Aleksandri? Da. Da. I mislim da to misli većina ljudi u kući, samo se svi plaše. Da kažu svoj stav, svoje mišljenje iz razloga što on reaguje, kako reaguje. Ja se stvarno ne plašim, ali opet ne želim da ulazim u konflikt i da dobijem raznorazne uvrede od strane njega, pa onda samim tim kad on meni izgovori ružne reči, izgovorim i ja njemu jer sam takva i nastane haos. Mislim da je to nikom potrebno sad pred kraj. Šta mene briga? Ako je njima lepo, nek uživaju. Ja moram iskreno da ti kažem da sam ja neko ko je u tom odnosu sa njim bio iskren i ko... Hajde, do skoro sam na intervjuima kada sam pričala o njemu, nekako sam i dalje imala taj neki čudan osjećaj. Ali mi se u posljednje vreme baš zgadio i uopšte nekako nemam više to u sebi. Znaš, nije mi isti osjećaj kao što mi je bio. Da li se to desilo naglo kada mi je spomenuo ono vezano za deku? Stvarno jeste. I nekako od tad, kad ga vidim, stvarno ono gledam ili da odem u drugu prostoriju ili uopšte da, osim kada su emisije, naravno, da ne budem uopšte u njegovom videokrugu, jer nekako mi je sve što on radi već postalo tako nekako, šta znam, reality modi. Ne vidim tu iskrenost, a ja kad ne prepoznajem iskrenost kod ljudi, budi najgori pa makar iskren, a makar bio i najgori. Ali ne volim folerante. Folerante nikad nisam volela, zato su me dosta stvari u životu skupo koštale, tako da što se mene lično tiče, to je moje mišljenje, možda grešim, ne znači da sam u pravu, tu je vreme je najbolji pokazatelj svega, naravno da će nas demantovati ako moje mišljenje nije validno u spoljnom svetu, ali veruj mi da mislim da ćemo na kraju stvarno doći na moje reči. A reci mi, Majo, ne mogu da te ne pitam za Bilala. Da. Pa nema šta tu, iskreno. Ne postoji nikakva emocija što se mene lično tiče. Ja sam sigurna da ću do kraja ostati sama. Sad sam sigurna kad nema Zvekija da ću naravno do kraja ostati sama. Jer ne gajim nikakvu emociju. Volim da se šalim. Ja sam takva. Ja ne mogu da budem fikus i da sedim, da ne radim ništa. Prosto fali mi i druženje i te neki razgovori, energija i na žurci. Ja volim da se proveselim i svašta nešto. Ali sad da ću nešto uraditi, nema šanse. Nema šanse zato što su moje emocije prema Bilalu ugašene. Kao što i prema Janjuši, ako sam jutro isto pravila šovu, zezala se. Ali opet negde to se ne radim kroz to neko druženje, kroz taj neki šaljiv način, jer mi je dosadno, volim tako malo da se našalim, ali tu nikakva emocija, nikakva ozbiljnost sa moje strane ne postoji. Dok, na primjer, ne mislim za drugu stranu da je suprotno, ali ću ti otkriti jednu tajnu ako budeš teo da mi pustiš jednu pesmicu što mi je Bilal rekao. Volim tajne. Hajde da čuje. Pa jednom prilikom, u stvari ne, ajde prvo ću ovako, stvarno je bila takva situacija. Na žurci, na rođendanu velikog šefa koji je stvarno bio predivan, svi smo malo popili. I u jednom trenutku ja izlazim ispred i zove mene Bilal u polupijenom stanju kod govornice. Jer ako reci Bilal, verujem da se to i snimilo. Dođi nešto da ti kažem, šta imaš da mi pričaš tu? I on je mene onako uhvatio za glavu i krenuo da me poljubi. Kad sad on kaže nije to tako, ti si to pogrešno protumačio, gde sam ga ja naravno odbila. Jer stvarno, ja njega razumem. On je i mlad i neko ko je prvi put u ovakvom projektu, ko se malo iza voza, ima jako dobru dušu, ne mogu da grešim dušu, jako ima neke kvarene osobine, ali je dobar. Šta sam mu napravila, prema meni je zlato. Ali opet nekako tu je negde uvek u priči Ana Spasojević, Milica i nekako ne vidim sebe u tom njihovom, kako da nazovem, druženju, ajde dečijem. Tako da tu je negde pokušao onako na neki način da me poljubi, a tajna, da, koju sam htjela da ti kažem, ništa što bi njega preterano ugrozilo, jer ne volim baš da ispadam malo onako licemerna, ali mi je rekao jednom prilikom da i dalje ima emociju prema meni, ali da sve ovo što radi sa drugim devojkama radi iz inata nekom prema meni, s obzirom da sam mu uradila to što sam mu uradila,
i da, kako je rekao, samo sad ne pogrešim tačno, i da ni s jednom do kraja neće imati ništa konkretno, može tako da se sprda sa njima, da ih vozi i to, ali da je jedina, da kažem, emocija koju ima jeste prema meni. Au, ostao sam bez teksta. Pa da, ja mislim da sam negde to i vidi. Nekako sve što radi, radi onako na neki način. Ajde da kažem da me preboli, s obzirom da jesam ja ispala tu malo grešna prema njemu, ne mogu da kažem da nisam. Ali on je prvi prema mene, nije sad to bila neka abnormalna ljubav. Mislim da je ovako super kada smo drugari i da, i da mu je ipak Dikica najbolji izbor. Majo, zaslužila si pesmu. Hvala, Drvenc. Hajde da čujem tvoju muzičku želju. A moja muzička želja jeste jedna pesma iz 90-ih, Dak Pedro. U redu. Ovo je posvećena pesma. Jedino što nećeš moći da je čuješ baš odmah, ali uskoro ćemo je pustiti. Može, Drvence. Ljubim te, hvala ti. U zdravlju, Majo. Volim te, vidimo se. Ćao.